Nikada nemojte zvati sebe u 3 ujutru i kada je mrak. Poslao sam poruku na svoj broj telefona u prošlom videu i dobio sam jako čudne i strašne odgovore. Kao što možete vidjeti, ovo je poslednja stvar koju mi je poslao. Kakva je ova slika? Na slici sam ja, ali izgledam nekako jezivo. Ja se jako uplašio u prošlom videu, pošto ova osoba znala jako čudne stvari o meni, ali vi ste mi rekli da probam da ga nazovem na telefon, tako da ćemo to danas da uradimo. Pre nego što vam pošaljem prvu poruku danas i nastavim sa ovim videom, imate 3 sekunde da ostavite like i subscribe. 3, 2, 1. Ako ste ostavili like i subscribe, sada ću da vam pošaljem prvu poruku i možemo da nastavimo sa videom. Ja prošli put nisam teo ništa da mu odgovorim, pošto sam bio prestravljen, bukvalno sam odmah ugasio telefon, pregledao sam ceo svoj stan, nije nikoga bilo, samo sam legao na spavanje pošto je bilo 3 ujutru, kao i sada, međutim ovog puta se nisam zeznuo, upalio sam sva svetla koje imam u stanu. Sad ću da vam pošaljem, ovo nisam ja. Ova osoba na ovoj slici izgleda bukvalno isto kao ja, osim očiju koje su crne. Ne znam zašto ima crne oči, zašto imaš crne oči? Sad ćemo vidjeti da li će mi odmah odgovoriti. Ovo izgleda da mi je odmah odgovorio. Meni je sve normalno na ovoj slici. Nije sve normalno na ovoj slici. Snimao sam video i samo sam se slikao da ti dokažem da sam ja Kseonida. To je istina, ljudi, ja sam ga pitao za puno dokaza i on je zapravo svaki dokaz uspeo da mi pošalje. I posljednji dokaz je bio da mi pošalje svoju sliku i zato mi je poslao onu jezivu sliku. I sad mi kaže da je to samo uradio zato što je tražio dokaz, ali ja mu ne verujem, on je to bukvalno uradio da bi me uplašio. I ne znam kako on uopšte ima tu sliku na svom telefonu, to je bukvalno moja faca. Kako je moguće da imaš moju facu? Bukvalno izgledaš isto kao ja, samo jako strašno. Ja sam tvoj zli brat blizanac i onda smajli. Šta? Ja nemam brata blizanca. Mislim, šta? Znao bi da imam brata blizanca, jel me zeza sada? Šta? Stvarno? Upitnik. Nisam znao da imam brata blizanca. Nemam brata blizanca, to sam mu samo napisao ovako. Šalim se, samo sam te zezao. Ha ha ha. Dobra fora. Odlična fora. Ja sam običan i pravi Kseonida. Pravi Kseonida ne bi morao da kaže da je običan i pravi Kseonida, to jest ja ne bi morao da kažem da sam običan i pravi Kseonida, jer sam ja običan i pravi Kseonida. Ako ste gledali moj prošli video, pogledajte ga ako niste, kako on ima onu sliku iz moje sobe, kako ima sliku mojih play-buttona i kako ima ovu sliku sada koju mi je poslao, to jest u prošlom videu. Ja i dalje ne razumem šta se dešava. Kako je moguće, postoje dve iste osobe na planeti Zemlji, a kao što sam malo pre rekao, ja nemam brata blizanca. Kako je moguće da postoje dve Kseonide? Pa ne postoje, ja sam jedini. Ne znam kako to i dalje ne shvataš. Alo bre, mene nervira kad on govori da je on jedini Kseonida, ja sam jedini Kseonida. Ako ga nazovem i ako čujem svoj glas, onda ću znati da je to zapravo Kseonida, mada ja znam da mene neko zeza sve ovo vreme, pošto ne postoje dve Kseonide. To ćemo saznati do kraja videa, to jest kad ga nazovem. Ajde onda da te nazovem na telefon da vidim ko si zapravo. Ovo će odbiti sigurno. Ako smiješ, ja tebe bukvalno gledam sve vreme, ha ha ha, ali ti mene ne vidiš. Šta? To mi je govorio i prošli put, ljudi. On mene gleda sve vreme. Kako? Znači, kako on mene gleda sve vreme? To je nemoguće. Znači, evo ja gledam, može biti ispod mog stola, može biti u mom ormanu, može biti iza ovog kauča. Znači, nema nikoga ovde u mojoj sobi. Ne razumem. Znači, on ima ili skrivenu neku kameru ovde, ja nemam pojma šta se dešava. Ja se dopisujem s nekim bukvalno manijakom. Dosta ovoga. Mislim da ću da prvo malo da ga ispitujem, pošto postoje stvari koje samo ja znam. Pitaću sada nešto što samo pravi Kseonida može znati. Pitaću ga, ljudi, koje je moje omiljeno piće. Moje omiljeno piće je zapravo ona plava Fanta, mislim da se zove Fanta Šokata. Meni je to omiljeno piće koje možete da kupite u Ranji. I to samo ja znam, to ne zna niko, ne znam da li to moji drugari znaju. Ovo ako zna, onda ne znam šta ću kažem, stvarno. Koje je moje omiljeno piće? Upitnik. Da vidimo šta će sad da kaže, da baš vidimo šta će sada odgovoriti na ovo. Ha ha ha. Ne znam šta pokušavaš sa ovim pitanjima kada ne znaš ni da pišeš poruke. A dobro, napisao sam pogrešno, evo gledam, napisao sam pogrešno poruku. On me zeza, druže, nije smiješno. On meni govori da me gleda i da je u mojoj sobi i sam me zeza što sam slučajno promašio 2-3 slova. I znamo da nisi pravi. A on samo skreće s teme, evo znao sam da neće odgovoriti na ovo pitanje, znao sam da on neće znati da je plava Fanta moje omiljeno piće. Ne skreći s teme, ne smiješ da odgovoriš
pošto ne znaš odgovor. Da vidimo baš šta će sad reći. Plava Fanta, ladno zna odgovor. Kako on sad zna da je moje omiljeno piće? Plava Fanta, nema šanse da on ide iako ovo zna. A čekaj, on je rekao da me gleda. Pa da, ljudi, ja sam rekao naglas Plava Fanta. To je bilo glupavo, on mene gleda sve vrijeme od nekud. Naravno, pa čuo me da sam rekao Plava Fanta. Znaš odgovor jer me špijuniraš. Nije fair. Ti se kriješ u moj sobi i zezaš me. Ha, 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 ha. Ništa nije smiješno, apsolutno ništa nije smiješno. Ovaj prevarant, on se sve vreme smeje. Dobro, pitaću ga koja je moja omiljena igrica i ovog puta neću reći naglas, nego ću staviti na ekranu. Ne znam da li zapravo neki od vas znaju koja je moja omiljena igrica, ali stavit ću na ekranu i neću reći da on ne može da me čuje. Kojim slučajem? Koja je moja omiljena igrica? Sad kad nisam naglas rekao, nećeš znati sigurno. Ovo pitanje je prelako. Šta? Kako je moguće da znam odgovor? I naravno da znam odgovor, jer sam jak Seonida. Odgovor je... Šta je odgovor? Brawl Stars. Ljudi, on zna da je meni Brawl Stars omiljena igrica. Ovo je možda stvarno sada slučajnost da on zna da je baš Brawl Stars moja omiljena igrica, pošto sam igrao Brawl Stars na mom kanalu. Možda je samo lupio, mislim, igrao sam bukvalno Minecraft i Brawl Stars, ono morao je, imao je bukvalno dve opcije da pogodi. Imao je samo sreće, imao si sreće, odmah ću ga pitam još nešto, jer neću da se zezam uopšte. Sad ću te pitati nešto što samo ja znam. Ovo ne zna niko na svetu. Ljudi, pitaću ga nešto što stvarno samo ja znam. Znači, ovo čak ne zna ni moja porodica, ni moji najbolji drugari, ovo niko ne zna. Šta sam jutros doručkovao? Naravno da znamo odgovori na to. Ne znaš. Lažovčina. Jer sam ja jutros doručkovao palačinke sa nutelom. Šta? Alo, šta? Ljudi, ja sam stvarno, znači ja skoro nikad ne jedem palačinke sa nutelom za doručak, kako je on ovo znao? Šta? Čekaj. Ne, ja moram još nešto ga pitam, ovo je nerealno, kako je ovo znao? Ovo bukvalno samo ja znam. Moraš na samo još jedno pitanje da mi odgovoriš. Koju odeću nosim na sebi trenutno? Evo ljudi, možete da vidite šta nosim na sebi trenutno. Prestani više da me pitaš ovako laka pitanja. Daj bre čoveče, ja sam baš mislio da je ovo teško pitanje. Ja nosim na sebi zeleni šorc i crnu majicu. Ja, ljudi, pa ovaj čovjek je jeziv, brate, ovaj čovjek je, ja ne znam više šta da kažem. Zašto, koji je njegov problem? Stvarno, koji je tvoj problem ako me čuješ? Ja ne znam ljudi, znači, ako ja sad njega stvarno nazovem, šta će se dogoditi? Ako te nazovem, da li ćeš se javiti? Nisam jeziv uopšte, ja sam pravi Kseonida i to je to. Da, nije uopšte jeziv, samo što zna sve o meni. Brate, gde je taj lik? On nije nigde kod mene, ono. Reci mi gde se nalaziš. I opet iskulirao pitanje da ga nazovem. Ako možeš da me vidiš, znači da si blizu mene. Da, jako sam blizu. U tvojoj sobi sam. Super, kao što sam i mislio. Ja sam ovu sobu pretražio i u prošlom videu, i pre nego što sam krenuo ovaj video da snimam, ovdje nema nikoga. Znači, nema nikoga. Ne znam sad opet da li on sakrio neku kameru negde, ali ono, to nema veze kako znao šta sam jutros doručkovao. Mislim, kamera mu ne bi pomogla. Osim ako bukvalno neki nevidljiv lik koji me prati sve vreme i uhodi me. Gde se tačno nalaziš? Ne mogu da te nađem. Ne smijem to da ti kažem, naravno da ne smije to da mi kaže, jer bilo bi veoma ozbiljno kad bi ja znao gde se on zapravo nalazi. Ali ti mogu reći trenutno da vidim samo tvoje noge. Šta? On vidi samo moje noge. Što je list pod stolom, mislim, nema ništa ovdje. Ne kontam ništa što mi govori, ne razumem. Kako misliš vidim tvoje noge? Razmisli malo. A da, ja treba da razmislim, znači, joj, brate, to je sve što smijem da ti kažem. Naravno mi neće reći gde. Ja sam bukvalno pre nego što sam krenuo snimam ovaj video, pregledao sam svaki ćošak ove sobe, nema nikoga. Nema nikoga ni u mom cijelom stanu, a ne u ovoj sobi. Upravo sam pregledao cijelu sobu, nema nikoga osim mene. Ti si ćorav, nemoguće je da me ne vidiš. A ja njega ne mogu stvarno nigde nađem, tako da ću ga pozvati, hteo on to ili ne hteo. Pošto ne mogu da te nađem nigde, mogu li da te nazovem? Ako mi i dalje ne veruješ da sam ja Kseonida i ako ćeš mi tako konačno poverovati, nazovi me. Ajde ljudi, sad ću stvarno ga nazovem. Tada ćemo konačno saznamo šta se ovdje dešava. Evo, zovem ga trenutno. Kseonida.
Evo, javio se. Halo, ko si ti zapravo? Jao, Ksenida, jel sada mi veruješ da sam ja zapravo ti? Jel tužno nam je isti glas, Ksenida? Mogu da ti vidim nogu. Sve vreme sam tu kod tebe, a ti si čovjek. O moj Bože, šta? Šta? Ovo je bukvalno bio moj glas. Ja sam odmah prekinuo poziv, ljudi, ja nisam mogao više nastaviti da slušam ovo. Jedino je preostalo da se bukvalno nađem s tim likom i to je to. Ako hoćete da se nađem s njime, ostavite like i subscribe. Naći ćemo se na 10.000 lajkova. A ako ste to uradili, ostavili like i subscribe, pritisnite ovdje gore.